Ako ima ista slađenja, ako ovaj kupa se u nekom bazinu ili u venci malo. Evo. Pa ja tebe ovim mačom sadavit, znači hoće ti više radit išta u ovoj kući. Pa jel nisam radio? Pa jel nisam radio? Da si radio, pa vidi tu da sam završio, pa... Samo radiš ta jaja. Pa kako ti znaš da ja to radim? Pa neka uživam malo, bolam. Nisam, evo, pričali mi ljudi, popti se gore i idemo vanka, ajmo, idemo. A šta ću vanka, šta ću vanka? Pust me nekam još malo da se brčkam ovdje, gledaj, ovdje metar 50 ima dubine. Ma šta nema, je, sad ću ti... Slušaj meč da ja na... Ej, sam da ti neš kaže, brate, si ti nešto skontu? Šta sam, gledaj, opet sprdno to. Nije, gledaj ovo. Znači ovdje nema zapravo drveta, ti sjeko dokle si mogao i može se popjeti, a nema ništa. Čekaj, stvarno gledaj ovo. Da. Znaš zašto? Zato što je povezano. Pa povezano, brate, ali... Čekaj. Ali bar zakon. 1, 2, 3... Čekaj. 4... O! Dobar. 5... Ne. Dobro je, si išao. Vidi ovo šta sam sad uradio zbog tebe, konju jedan. Čekaj, da je... Joj, ne... Sad sam ja poginao skoro, čovječe budala jedan. Nemoj da ti ovo godje prse naša ovdje jednom preko leđa opali. A čekaj, zašto si uništio to? Pa pa odozgo, konju, jesi ti vidio da sam se strmoljekno dole. Dobro, ovdje DMHD1, slušaj me ovako. Šta je? A neću razgovarati s tobom, moj bol. De, vrat se, bola, moraš im pomoć danas, alo, vrat se vam. Imaš 5 sekundi, inače ćeš ti ovu papigu ovdje, znači u tuštu uvode, jel ti jasno? Če si ti, bolo? Ja mogu ući na tebi, nisam skonto! Ja sam ti rekao da sam ja uvijek bio najbolji suvor. Brate, ja okrećem okulo, ne mogu te naći. Nisam, ja još čujem nešto udara, rekao da nije van međe. Ja sam gradio po kući, ja znam gdje se mogu svakako dole jedna. Veliki posima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft serijala. Uglavna ekipa, opalite like na ovom videu, znači... Ali vidim da vam onaj challenge se jako sviđa, tako da ajmo ga ponoviti. Uglavnom, sad ću vam dati 5 sekundi, pošto ste rekli da je 3 jako malo jer ne stignete čak napisati hashtag jesam, ali evo vam 5 sekundi, tako da imate 5 sekundi da napišete dole hashtag Tinex ili hashtag jesam, lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal i uključite notifikacije, tako da idemo. 5, 4, 3, 2... 1, ako ste uspjeli sve to napišite dole lijepo i da vam možemo ostaviti srce na komentar. Prošla epizoda je kod Kacija izašla u 9 sati ujutru, tako da pogledajte, pretplatite se i kod njega na kanal ukoliko još niste. I naravno uključite notifikacije da budete obavješteni o svakom idućem videu ko izađe. Nego Kacije, hoćeš meni da nas pomoć da mi nešto ovako lijepo uradimo? Može, ali ti ne mogu ja nešto da kažem. Ajde, aj reci. A morao sam reći, ja sam te prekinuo tu intro, rekao ne. Aha, dobro, dođi. Je, pomoć ja tebi ti, nije problem, znam da se ja uvijek uz tebe tu. Možda kiša, brate, pa ne, gledaj, je se smročilo nešto. E, noć pada i mi imamo jedan sad izazov Kacije. Imamo izazov da preživimo cijelu noć u džungli ovoj. Znači otićemo skroz u sredinu džungle i moramo preživiti kripere, endermene, sve moguće stvari. Tako da je skonto... Evo, sad ću vidjeti. Dođi, mamo, meš di ja, nemoj meni trčat. Nemam ništa, evo, ljubenicu ću ti podijelit. Ljubenica za Tinexa. Tinex, dođi vamo. Tinex, dođi vamo. Nemoj, džureno. Sad ćeš poginut sunce ti tvoje. Nemoj, bolan. Nemoj. Ljudi, sad gledajte, pečano Tinexa, dođi vamo. Nemoj, bolan. Za jednu ruku dobijete drugu ruku. Sve je gratis, džaba čeče. Ej, nemoj, bolan. Jesi ti nekad nešto krao? Jesam krao torbice pa mi više ni žene neće ganjat. O, vidi kao što torbice dođe ovamo. Jobu, da li vidi kao što radi? Dobro, nesti ništa, ajde, šta se bojiš? Nemoj se utopit, sad ću ja te spasit, nemoj ti brinit.
E, koliko srca imaš? Ma imaš ti dovoljno. Dva srca, ali ne. Evo, evo, ušli smo, brate, već duboko u džunglu. O, majko mila. Eto ti zombi. Zombi. O, bježi od njeg, bježi od njeg. Jo, meć da ubiće me, frajer. To, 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 ubij, ubij kaca, ubij kaca. Ja sam mrtav, ti nek su. Već. Kaci. Aaaaaa, klika na internetu, majke ti mile! Aj! Epileptični napad sam dobio od ovog creepera. Eto ti ga dole. Vidim ga. A gdje si ti? Jao, klik, gunpowder frajer bacio i sad ću da napravim TNT, vidi ovo. Sad ću da raznosem tebe i sebe, vidi ću ubrinu, oči smokni se od mene. Hiiii, jedno srce mi ostalo života mi draga, Tine, e, doći ti, e, ubit ću te majke mi za to što si me pogodio. Jao, nemoj, nemoj. Joj, e, sad ću te ubit kad dođem gore. Ubio sam ja ovog tebe, spasio sam te u džungli konju jedan. A, šta mene napadaš onda? Pa ko te napada ubio zombija? Lupio si mene strijelom, konju. Pa sam ja kriv što sti, e, iza tebe, iza tebe, iza tebe. Jo, brate, šta je ovo? Nemoj pucat, nemoj pucat, čekaj. Joj, brate, pa ovo je, pa znaš ti koliko je nam... Koliko je ovdje trojica? Gledajte, kad se, znači, kad se pokušava da preživi u džungli, idemo! Eto ti! Ne, ne mogu popit se gore! Kako da se popnem gore? Neće, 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 aaa, ne! Joj, ne, vidimo! Gledaj ga šta trči! O, mali! Trč, trč, trč! Napadaj me, umrijeću, jednom ne lupi, pogodi, gotov sam, nema me više! Dže? Pa opalio sam ti tamo. Au, ga ovo! Au! Buraz, ova džungla ni normalna, majke mi, šta je ovo? Pa kad si je, pa biži odatle, pa šta treba čovjek nacrtati? Evo, jel, bježi. Pa evo, dolazim gore. O, ovo će vani, neće djeta na dole. Česa, česa, česa. Tu se neko drvo popio. Brate, ja dole vidim. Kod mene si, kod mene zašao. Evo, ajde, ajde. A šta da radim sad? Venturaj se, bolan. Čekaj, daš ti ja, čekaj. Eto. Aj, pen se, znači, gore ne morate, moram ovdje. Evo, evo. Joo, je, u tebe se pouzdak u praznu pušku, eto, životan. A gledaj, u mene armora, nikakav. Kako? Pa lijepo. Da, evo, tu stani i... Ne, ne, ti ne, nema, imam malo health-a. Tu stani pa vidi šta se desilo. A... Jao, ti nešto si pao, evo, zato dobro, idem ti ja pokup dole tvoje stvari, pa briga mene, ne, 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 pao sam, pao sam, pao sam, pao sam, tri srca, tri srca, tri srca, tri srca, aaaaaa, ne, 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 tri srca, tri srca, ne smij se, ne smij se, nije smiješno, nije smiješno, nije smiješno, pobjegao sam, pobjegao sam, pobjegao sam. Jesi pobjegao, vidim te kako trkneš gore, a dole zombija, purez bi trebali smo, pa ja. Jo, brate, znaš šta mene sad interesuje ovdje? Kako su onaj tamo konj spavnuo, gledaj ga gdje je tamo. Gdje, ovo je se popeo. Uraz pa on je Tarzan. Joj, Tarzana ti živoga. Čekaj, ajmo još malo tamo dublje brate otići. Uraz, šta je? Dođi ovdje. Šta je bilo? Vidi bambus čovječ. Pa kakav bambus? Pa... Odakle on dolazi, vidi pada s neba. Ko pada, pada s neba? Pada s neba bambus, vidi. Oj, ako ti ta će opalni pašit. Kiša bambusa. Aj vam, aj vam, aj vam, aj vam. Čekaj, aj preko ovoga, preko ovoga vam. Ne! Konju pa ne... Ništa, aj si iđi. Aj si iđi. Evo si iđi. Ne, ne, te neću. Aj si iđi, aj si iđi. Neću. Zapasuj drvo, znači izgorčeš gordanjem, bolje gdje si iđi. Dobre, ali nemoj me lupat onda. Joj, nestale su mi strijele. Negdje sam ispucao sve strijele. Pa neću, ajde bolas, ilazi da... Hoćemo iđi dalje, ali nećemo. Evo si iđi preko ovoga da ne oštati. Imaš to lijanu. Ajde bolan. Ma neću, ti ćeš me ubit. Neću. Ubit ćeš me majke. Neću, samo si iđi bolan. Ljudi, ako me ubije, vrijeđajte ga. Ne, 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 ti ne. Nisam te lubio. Jednom si me lupio. Ne, pa konju, pa ja nemam nikakvog armora, šta ti je? Evo jednu jabukicu poješću. Za tebe. Jedan apple. Pola srca imam, pola srca imam, majko mila, ako me dotakne, gotov sam. Ja, znači eto ti tvoj preživljanje. Aj, silas dole, silas dole, silas dole bolan. Preživit ćemo mi ovu noć, pa makar ne znam šta bilo. Ož da vidiš neku satisfakciju, gle ovu. Pa ja to volim, slučaj, od muziku neku da skladamo. Pa ajmo, ajmo, ajmo. I, znaš šta su mi rekli još? Pućem ja. Da se od ovoga može ovaj, i... Lož drva.
Ozmino. Da, da. Gle šta ih ja imam. To šta? Ja već na farmatonu. Eee. Vidi ovo. Kako dobro. Joj, šta ga je? Joj, brate. Ja napunio 10 stekova već. E, ja malo prije sam vidio ovdje. Joj, bježi, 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 bježi. Bježi, žaj. Joj, žarko, sunce ti žarko. Burazit ćemo se mi znati vrat kuć. Pa, oćemo valjda nazad, neđe ono smjeru. Vidi ovo kako dobro ovdje, odi doći ovdje. Šta, šta, šta? Joj, kako, e, ovo je već bolje. Vaka da je, brate, pa da ne možeš past. Ajde, debeli. Joj, vidi ovo. Evo ga. Njaj! Ne, sorry, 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 tio sam sam popio na ovo gore. Pašćeš dolje i onda ćeš vidjeti. Ne, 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 sam sam stio popio na ovo gore. Dobre. Čije ćeš tam, bolan? Čije ćeš van, čije ćeš tam? Gore, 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 idem. Čije, bolan, gore? Jo, eto ti zombija. Aj, sad ću ga ubit, sad ću ga ubit. Aj, aj ubi, aj ubi. Tu! Ode mi mač. Neš ti njega dirat, aj! Ode mi još jedno mač. Jo, ošao mi se mi ošao. Brate, čekaj da se malo nahilam samo. Nešto mi bacio, čekaj, bacio mi mrkvu. Pa uzmi, pojedi, brate. Neću, posadit ću ju. Pa, aj dobro, aj dobro. Aj vam, aj vam, aj vam, aj vam, brate. Ju, vidi ovoga. Brate, ja čujem creepera vam iza. Ju, aj vam da vidimo šta još ima. Kad si? Pa to... Ma evo ide pa burac napada me ovaj. Dobre, vidi ovog malog, a to si ti. Ti imaš taj neki bambus. Jup, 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 jup. Ne, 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 nemoj sam past. Jel imaš nešto hrane, burac? Imam, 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 imam. Daj mi nešto, ja su... Evo ti 6 kruhova. Au, to može. To sam našao u seljaka tam. Znam, znam. Jup, brate, evo danče, dobro je. Mislim da ćemo ovo uspjeti. Op! Kako, brate, s ove visine da me ošteti, ne kontam. I ode mi jedno srco. Ode i meni. Mali šta ovdje, šta je ovo? Čekaj da uzmi ovaj kokonat. Kokoa, kokoa nije kokonat, ja sam isto govorio. Joj. A i kokoa je. Pa kokonat je... Ljubenica, ljubenica. Ne diraj. Aj, moja ljubenica, moja ljubenica. Ove lijane su mi zeznule. Ne, moje bala. Ma moje, kaci. Koliko? Smo se mi uspjeli vratiti kući, šta ti misliš, a? Ne. Joj, vidi ovoga, pa ajde ja bježim, ja idem kući, ja idem kući. Pa šta će be? Pa idem sa mnom. Pa ajde za mnom. Evo pigi! Ne laži. Otkaj nisam vidio. Nemoj ubit. Ovo moje mjesto. Ma šta ćeš kad sam jedna ima, ne možeš raznoši jedna, jedna koš ti sa njom imat neke avanture. Pa kak ćeš, naćeš jednu. Jo, budale, tvoje avanture, evo budale, eto budale, treba te tuć. Pa, a što mene treba tuć, treba tebe istući to, treba. Direktno uz... Ej, konju pola srca imam! Evo, i sad ja imam isto. A što ti, što si ti mene udario? Nisam te ja udario uopće. Kako možeš to govorit? Ja tebe pratim i pu... Au. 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 Ne, brate, jesi ti normalan. Brate, tamo se mi vrat kuć, ja više ne mogu ništa. Ajmo se vrat, ja ne mogu više. Ovo koka, jesi ti znao da mi kad... Jes, koka. A nemoj ubit. Neću. Što si ubio, aj sad? Koga? A buraz, trebamo se vrat kuć. Ajde vam, ajde vam, ajde idemo, pa idemo kući, brate, ono. Sam ti prati mene, ja znam, 100% gdje je naša kuća. Jo, ma znam, džavo. E, vam, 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 neka voda ono bila, pa treba preko nje. Op, joj. A ne bi ja bio, evo vam ono, evo ga vam je kuća, vidiš onaj gore toren što sam ja. Vidiš da ja to nisam napravio, mi ne bi nikad vrate našli, eto. Joj, imam pola srca opet, majko mila, zaginit ću. Ja sam full. A blago tebi, ma ja ti sam najio tu ko konj. Vid mene. Ja pojel su uljubenicu, baš me brigao. Op, pa šta ti skidaš taj armor nos? Ne. A šta bi ga skidao, vruće mi je. Pa vruće ti, pa skini se. Pa je sam se skinuo budalo jedna. Ajde vamo, čekaj, znači, dadim samo jel gori, brate, ovo što su oni meni rekli. Ovako, znači uzmemo ovo i stavimo sad ovo. Vid mojki može. Vidi. Vidi ovo, ao, gori, zato znači ko karnišla gleda. A dobro, brzo prolazi. Kako tri, ali dobro, nema veze. E da pravamo u pastrmku što smo mi ispekli. Dobra, može proći dalje do kraja, neka tebe. Budalo jedna. Kako sam poželio, brate, zatvoriti ta vrata pred očima. Uglavnom, ljudi, uspjeli smo se vratiti skroz nazad. Šta je?
Nemoj se približavati vratima unutra i vidiš šta. Zarobljeni creeper. Šta da radimo s creeperom? Nemoj slučajno da si ništa dirao. Čekaj. Pješi. Nemoj buraz. Čekaj, izvuč ga van. Aj, izvuč. Kako su se očitali, manka. Ne, samo nemoj da eksplodira, molim te. Ali ozbiljno ti kao. Evo maca došla opet. Nemoj ti ne sam da eksplodira, molim te. Nemoj ti ne sam da eksplodira, molim te. Ti ne! Ajle, moro eksplodira. Ali nije trebao. Dobro, ako ništa vrt nam još živ. Aj, izvinite, neće više ponoviti. Evo od mene glasa, nek imate, znači Blake glas. Sam stavi, jel može? Nemoj se ljubiti. Pa što da radim sada? Pa radi, nemoj da moram ja se sada. Pa meću ti jedan dak ne biš upio. Uglavna ekipa, uspjeli smo preživiti u džungli cijelu noć i pa ajmo reći cijeli dan, tako da ukoliko vam se video svidio, lajkujte, pripadite se na kanal ukoliko još niste i naravno kod Kaca ide iduća epizoda u 9 ujutru sutra, tako da spremte se i upalite tjedan Kaca da znate kada izbacimo točno sekundu i da budete obavješteni, a da više ne vidimo, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi Minecraft preživljavanja.